Persumarketi otvorili su svoj drugi maloprodajni objekat u Novom Sadu. Već na samom otvaranju veliki broj potrošača imao je priliku da uživa u degustacijama, promocijama i brojnim akcijama koje su upriličene za sve novosađene. Persumarketi u svom novom objektu na 160 kvadratnih metara nude više od 3.500 artikala. Evo nas u Novom Sadu gde smo zvanično otvorili i drugi Persu market. Veoma smo ponosni što smo ugostili brojne potrošače koji su došli ovde sa nama da podele radost i sreću otvaranja. Ja moram da kažem da ovaj naš drugi Persu market nalazi se u ulici Kralja Petra I BB i da je na prostoru od 160 kvadratnog metra sa preko 3.500 artikala potrebnih za dnevnu kupovinu svakog potrošača. Ono što smo izdvojili za sve njih danas su brojne akcije, od kojih ćete naravno videti da su uglavnom naše robne marke Delicato Belchino, naša Persu kafa. Naravno, imamo uvek sveže voće i povrće koje izdvajamo za ove akcije i naravno u saradnji sa dobavljačima izuzetno promotivne cene ostalih artikala. Zahvalila bih se našim dobavljačima sa kojima smo organizovali veoma dobre i bogate promocije, degustacije i naravno poklon pakete koje ćemo deliti našim potrošačima. Ja bih pozvala sve da dođu i da pogledaju kako smo mi to uradili po našim standardima, a da zadovoljimo svaku dnevnu kupovinu svih naših potrošača. Budući potrošači i svi oni koji su tog dana kupovali u objektu koji je uređen po ugledu na ostale maloprodajne objekte ovog lanca, zadovoljni su asortimanom kao i akcijskim cenama. Kako vam se dopada novi Persu market u vašem gradu? Pa, dopada mi se kao supermarket, ali još nismo uspoređivali cene sa ostalim supermarketima, tako da ćemo vidjeti po računu. A ponuda? Ponuda je dobra, mislim. Ponuda je kao u velikim supermarketima, mislim. Da li ste imali priliku nekada kupujete u marketima Persua? Pa nisam imala. Nisam. Vrlo, vrlo fino. Da li ste uspeli da pogledate cene? Uspeo sam. Vrlo jeftine cene. Ponuda? Ponuda vrlo je kulturna, fina, pozitivna, sve. Jako mi se dopada, ja sam videla još pre otvaranja, pošto sam išla u Dom zdravlja i onda sam ubeđivala komšiluk da dođe, ne vidim da su neki došli sa bulevara, pošto znam uglavnom puno ljudi, sad ću da im kažem kako izgleda i kako je lepo uređeno, svaka čast, i ima mnogo čega, što i meni treba, recimo deteržent je super prihvatljivo, lubenice su najjeftinije, uglavnom najjeftinije. A da li ste imali priliku da nekada kupujete u njihovim radnjama? Nisam još imala. Pa dopada se, to što mi je blizu i ne moram daleko da idem. A da li ste nekada imali priliku da kupujete u njihovim prodavnicama? Nisam. Da li ste uspeli da pogledate da li ima dovoljan broj artikala i akcijskih proizvoda? Pa ima ono osnovno, što treba za kuću ima. Radno vreme marketa je svakim radnim danom, kao i subotom i nedeljom, od 6 do 22 sata.